Idemo jako, gazimo, bacite like kako vam se sviđa stream. Vidite kako je nas skočilo skoro na 500, jebo majku. 7 lajkova do 500 lajkova, idemo jako. Pomaže Bog očeve igrice, Bog ti pomogao, Miloš. Stiže braća tela, straća tela. Bebo zlatka zigo, straća tela! Zlatka zigo, straća telica. Treba mi svaki deo tvog telica. Suzica je krenula. Koji e, ispao mi miš i ruka u minus mi otišla, brate, ruka mi otišla u minus, iskrivila se i buraz nema nazad, ne pomaže ni kostolomac. A mozak da ne pričam, buraz, u autu. Ispala, ti si za zatvor, kulem ti se, znači, da odeš pred sudiju i da pokažeš, Doran, gospođe ili gospodine sudija, imamo samo on da vam pokažemo, ja se ovde flešam, znači ja se flešam ovde, Zoji ja tu, ja bacam je ovde. Ispala mi ruka iz ramena, kunajam se. Ispala mi ruka iz ramena. Bog dao, Bog uzeo, bukvalno, brate. Jeza. Ja mi daj...